Vraćamo se među nama. I šta novo donose posete Metjua Palmera i Miroslava Lajčaka Kosovu? Hoće li se pregovori nastaviti? U kakvom tonu bi mogli da budu nastavljeni? Kakvu ulogu u svemu ovome imaju kosovski manastiri? Moji gosti danas su Goran Bogdanović, on je nekadašnji ministar za Kosovo i Metohiju. Sa nama, online vezom, Fatmir Šeholi, politički analitičar. Gospodine Šeholi, hvala vam najlepše što nam se uključujete u emisiju. Dobar dan. Dobar dan, hvala i vama, gospodine Bogdanoviću, što ste došli ovde. Sad, gospodine Šeholi, najpre bih vas pitala. Dakle, ove dve posete, Metjua Palmera, Miroslava Lajčaka, šta su donele Kosovu i kakva je atmosfera u kosovskoj javnosti? Kako se posmatra to sa čime su oni izašli? Ono što smo videli juče i danas, to je veoma jedna značajna poseta koja ima svoju poruku, pre svega za sve albanske lidere na Kosovu, a pogotovo za premijera vlade Kosova, gospodina Albin Kurtija. U tom smislu, ja mislim da jednostavno dešavanja koja će nastojati da budu, pogotovo od sredinom juna meseca, kada se očekuje prvi susret Kurti i Vučić, bit će, rekao bih, stari dijalog sa novim konceptom i novim principima u kojima Kurti insistira, kao što je insistirao i danas, u mnogo čemu što bi trebalo da bude deo razgovora između Srbije i Kosova. Ali, s druge strane, institut koji vodim, odnosno Institut za afirmaciju međuetničkih odnosa, koji godinama se bavi ovom temom, mi smo pre dva meseca počeli studije i analize u svemu ovome što se dešava i šta treba da bude. Veoma smo skeptični jer da će imati neko finalizacija, realizacije tog sporazuma između Kosova i Srbije, obzirom da izjave koje dolaze iz Beograda, pogotovo od Aleksandra Vučića, predsednika Srbije, pa i od ovdašnjih političkih činioca na Kosovu, govore da su veoma dijametralno daleko i samim tim nekako smatramo da, bez obzira na ovaj uticaj Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, imamo veliku zebnju da bi moglo da se dešava ono što očekuju svi, a kad govorim očekuju svi, govorim na Sjedinjenih Američke Države i veliki deo Evropske unije, uzajamno priznanje nezavisnosti Kosova i Srbije, obzirom da smo videli izjave gospodina Vučića da on već nagoveštava da ne pada mu ni na nam da će on priznati nezavisnost Kosova, a s druge strane crvena linija u Prištini je apsolutno takva da neće ni dijaloga biti u slučaju da ako ne bude to deo naših razgovora i deo svega onoga što očekuje Kosovo. Da, evo sada ćemo ovde nastaviti kod nas u studiju. Evo čuli smo i ovo zaista jeste suma sumarum svega. Dakle, stav srpske strane se ne menja u smislu toga šta je neprihvatljivo za Srbe. A ovde, rekla bih da smo čuli jednu novu stvar. Neće biti ni dijaloga ako se ne priča o uzajamnom priznanju. Zanima me kako vi uopšte vidite tok takvog jednog razgovora kada su akteri na toliko suprotnim stranama? Pa prvo, znači, nije prvi put da budu akteri na različitim stranama, različito gledaju situaciju, ali ono što je po meni ključno i što vidim da i gospodin Šeholi nije to istakao, da je po prvi put da Amerika i Evropska unija su saglasili svoje stave povodom Kosova i Metohije. Znači, onih četiri godine koje smo, nažalost, izgubili u tom lutanju, u stavovima različitim Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, mislim da više se neće ponoviti. To je rečeno i u Prištini, to će reći... Molim? Jesu li to izgubljene godine? Pa jesu. Zašto vas pitam? Ako je u tim godinama potpisan taj Vašingtonski sporazum koji je obema stranama prikazivan kao nešto izuzetno značajno, jesu li te godine zaista izgubljene? Po meni jesu. I da vam kažem, mi koji živimo na Kosovu i Metohiji najbolje to znamo. Znate, unazad 4-5 godina bukvalno nikakve promene se nisu desile na prostoru Kosova i Metohije, iako je 48
sporazuma potpisano, nije samo stvar što to nije transparentno, što građani Kosova i Metohije, što ovde u Srbiji, niko ne zna šta piše od tih 48 sporazuma, nego prosto imali smo dijametralno suprotne stavove i američke, to je Trumpove administracije i Evropske unije. Ovo je vrlo jasna poruka da su Evropska unija i Sjedinjene Američke Države sinhronizovane svoj princip, kao što je vrlo jasno da Sjedinjene Američke Države i Evropa više neće tolerisati da na Zapadnom Balkanu ili bolje reći u Evropi postoji zamrznut konflikt. Kao što je također rečeno da dijalog mora što pre otpočeti i da više nema gubljenja vremena. To je poruka koja je danas data poslata Prištini. Ja verujem sutra će ovdje biti poslata Beogradu. Njih ne interesuju bilo kakva retorika s jedne ili s druge strane, priznavanje, nepriznavanje. Naravno, one zemlje koje su priznale Kosovo i Metohiju kao nezavisnu državu, one će insistirati na tome, posebno Sjedinjene Američke Države, čije Kosovo i Metohija... Pavel je to i rekao, vrlo jasno. Jasno, i danas je to ponovio u Prištini. Ali mislim da će se ubrzati na neki način taj proces, ali ono što je ključno, po meni, mi ne znamo šta je naš plan za Kosovo i Metohiju, šta su naše crvene linije. Nije dovoljno reći samo mi nećemo priznati Kosovo i Metohiju. Znate, mi, evo vidite, mi nigde nismo mogli da čujemo plan u zadnjih 7-8 godina, to je 10 godina skoro. Mi smo jedini plan koji smo imali na transparentan način koji je objavljen, to je predsjednika Tadića, 4 tačke. I nije slučajno. Ja sam imao vidu... Koliko to smeta Srbima na Kosovu? Ovo vas pitam... Pa naravno da smeta. Jer, znate, mi kada razgovaramo ovde u Beogradu, pa često ćemo gledati neke izvore kosovske i saznavat ćemo tu šta se dešava u razgovorima, a nećemo saznati iz naših medija, nećemo saznati iz izjava naših zvaničnika. Ali mislim da je potpuno drugo pitanje i mnogo važnije pitanje, kako to što se ništa ne zna i što se ništa ne saopštava, šta to znači za narod koji živi na Kosovu? Pa iz tog razloga, upravo kao što ste rekli, taj proces ceo se vodi netransparentno. Narod je sluđen na neki način. Jednu priču čuje od Prištine, drugu priču čuje ovde iz Beograda. A u stvari to je jedan od razloga zbog čega nas na Kosovu i Metohiji sve manje i manje ima. Jer ipak bilo koje rešenje, naravno, niko dole nije za nezavisnost Kosova i Metohije, ali da znamo na čemu smo, da možemo da gradimo svoju budućnost za prostor u Kosova i Metohije, a ne da razmišljamo kako će nam deca odlaziti u Srbiju ili vani u zapadnu Evropu, nego prosto da možemo da kreiramo, da planiramo život na Kosova i Metohije. Jer ipak ti ljudi koji su ostali posle svih pogroma, posle svih situacija koje su dešavale na prostoru Kosova i Metohije, su čvrsto rešili da ostanu. Želeli bi da i njihove porodice, njihova deca žive na Kosova i Metohiji. Sam tu spadam. Znate, znači, narod očekuje rešenje. Pa naravno da očekujemo rešenje, ali mi imamo situaciju da ne znamo, čujemo često kompromis. Šta znači kompromis? Mnogi građani, ne samo na Kosovo i Metohiji, nego ovde u Srbiji. Šta je kompromis? Da kompromis podela ili bilo šta drugo? Moramo izaći potpuno jasno i javno pred građane i reći naš plan je taj, taj, taj. Da, gospodine Šeholi, da li vi znate o čemu se govori kada se izgovori ta reč mora se doći do dogovora, mora se postići kompromis? Šta to za vas znači? Vidi, ja gospodina Bogdanovića znam odavno i koristim priliku da pozdravim i njega. Mi moramo samo da govorimo o narodu, ono, realnost i iskrenost u svemu ovome. Vi, kao što vidite, već danas i juče, Srbija čini sve napore da nikako Grčka ne prizna Kosovo. A s druge strane, ta Srbija treba da ide da pregovara sa Kosovom vezano za finalizaciju tog dogovora. A taj dogovor, finalizacija, znači što se tiče, ja mislim da Beograd ovde, panični Beograd, nema šta mnogo da, kako bi vam rekao, da ne budem grub, ali jednostavno mora da kaže svom narodu šta je zaočekivati dalje sa procesom realizacije. Hajde da ja vas pitam, da vas pitam vrlo konkretno. Kada vi kažete ide se na finalizaciju dogovora, na koji dogovor mislite? Pre svega, danas je premijer Kurti koji apsolutno je njegovim dolaskom na vlast, treba da zna i zvanični Beograd, i Vučić, i svi principi i kreiranje dijaloga će biti sasvim drugačije. On neće pristati ni u jednoj
komponenti, ako nema uzajemnog priznavanja, znači, u tome moramo biti veoma jasni. On je danas čak rekao da on neće ni u bilo kojoj opciji da pristaje na formiranje monoetničke zajednice srpskih opština. I u tome ja njemu verujem da ima takav princip. Ako imate takav princip, a Srbija teži ka tome ne samo da ima zajednice srpskih opština, nego ako smo gledali ove non-paper koji su ovih dana i meseci izašli, onda vidimo da ima teritorije i neku teritorijalnu političku autonomiju da ima. Da, ali to je danas i rekao Matthew Palmer. On je rekao, dakle, u Prištini da bi zajednica srpskih opština trebalo da se formira u skladu sa prvobitnim dogovorom. Je li tako? Treba dve strane da se dogovaraju, pa forma će biti kako se dogovaraju obe strane. Ne, on je to rekao kada je govorio o dijalogu, ali je rekao da bi trebalo formirati zajednicu srpskih opština. Ali uz... ako se slažu obe strane. A ja vam govorim da kosovska strana, odnosno premijer Albin Kurti, to odbija. Ni u trenutku neće pristati da ona bude monoetnička. Dobro. Evo, sada ćemo mi još malo da nastavimo onda iz studije i evo da upravo prokomentarišemo ovih par detalja koje ste nam vi dali. Dakle, šta smo čuli od gospodina Šeholija, gospodine Bogdanoviću? Čuli smo zajednica srpskih opština ako se obe strane dogovore, a gospodin Kurti će biti odlučno protiv toga. Čuli smo njegovu tvrdnju, dakle, finalizacija dogovora koja vodi ka međusobnom priznanju. I da ako ne vodi ka međusobnom priznanju, gospodin Kurti neće ni učestvovati na tom dijalogu. To je ono što se čuje na Kosovu. Mi ne čujemo ove stvari. Prvo, Zajednica srpska opština je ispregovarana. Zajednica srpska opština je potpisana Briselskim sporazumom. Druga činjenica koja je takođe vrlo bitna je da je 15. To je 2015. godine... Gospodin Šeholić se ne slaže, vidim, odmahuje glavom, kaže nije. Pa gospodin Šeholić, čekajte, nije potpisana? Vi mora da razumete, nisam završio, vi mora da razumete gospodina Šeholija. 2015. godine Ustavni sud je doneo odluku da 24 tačke iz tog potpisanog dokumenta su sporne. Nije sporna zajednica srpskih opština, ali je spornih 24 tačke. Vi imate danas izjavu, to je gospodin Šeholij u pravu, gde Palmer govori da kako je dogovoreno, ali to je isto dvosmisleno. Ja sam ga vrlo pažljivo danas slušao na konferenciji za štampu. On takođe ne isključuje mogućnost i Ustavnog suda, znači Zajednica srpska opština, kako je preporuku dao Ustavni sud. Tako da će se tu još uvek, nažalost, razgovarati o celoj toj priči. A o čemu će se razgovarati? Pa očigledno, to će biti adut. Ja sam često, ja mislim i na vašoj televiziji sam jednom govorio o tome, da će Zajednica srpskih opština biti kompenzacija za pravno obavezujući sporazum, da će tada zvanični Beograd spinovati na taj način, da je to uspeh, da, znate, Albanci se bunili, Ustavni sud donio takvu odluku i tako dalje, i tako dalje, da će to biti na neki način kompenzacija pravno obavezujućeg sporazuma. S tim, što naravno u to pravno obavezujućeg sporazuma neće biti uzajamno priznanja. I prosto ne mogu da verujem da bilo ko u Srbiji može da prihvati nezavisnost Kosova i Metohije. To što Kurti priča da neće biti pregovora ako se ne razgovara o uzajamnom priznanju, mislim da je to priča za Prištinu i za to javno mnjenje, naravno njegove birače, jer on je u kampanji celoj, bukvalno mnogo vremena utrošio objašnjavajući da on neće sesti sa Beogradom za sto ako se ne razgovara o priznanju, ako Beograd ne prizna Kosovo i tako dalje i tako dalje. Tako da to su priče za dnevnu upotrebu i za dole svoje one birače koji priželjkuju da Kosovo bude u onom punom sastavu, to je u punom kapacitetu, nezavisno. Ali razgovora će biti, razgovori će se odvijati, vidjet ćemo dok će trajati. Ja mislim da je danas i Lajčak i Palmer vrlo jasno poslali poruku da ti razgovori neće još dugo trajati. Čuli ste izjavu Lajčaka kada kaže da je 2021. godina je odlična godina za postizanje sporazuma. Znate, s druge strane, vi imate izjavu Palmera gde kaže da ako se ne dogovore Priština i Kosovo, da nema budućnosti u Evropskoj uniji, da nema finansijske pomoći, da nema sklapanja novih ekonomskih aranžmana itd. Sve su to stvari koje su rečene i Prištini,
A koje će biti i ovde sutra prezentovani? Znači, vi nam kažete, dijalog će se voditi pod većim pritiskom i ovoga puta pod složnom Evropskom unijom i Sjedinjenim Američkim državama. Znači, to je prosto novitet u ovim. Jer imali ste od Kate Ashton, kad je krenula da vodi pregovore, pa nadalje, vi ste imali da se taj proces postepeno odvijao, ali je u nekim fazama bukvalno bio mrtav. Da. I sada, gospodine Šeholi, pošto nemamo još mnogo vremena, ne bih voljela da ne budemo fair i da ne dopustimo gospodinu Šeholiju koji je sve vreme vrlo reagovao na ovo što nam je govorio gospodin Bogdanović, da vam dam za kraj da nam kažete šta ste hteli. Vidite, ja razumem i pratim u Srbiji sve političare, uključujući gospodina Bogdanovića, i kao što on rekao da Kurti radi za neki marketing zbog unutrašnjih stvari, takođe i gospodin Bogdanović i mnogi ostali rade za unutrašnju potrebu, zato što znamo da u slučaju da gospodin Vučić priznaje nezavisnost Kosova, izgubit će izbore u Srbiji. I mi to odlično pratimo i vidimo i znamo tačno da gospodin Vučić neće priznati nezavisnost Kosova. I sama ta činjenica govori da mi ćemo imati dug period. Ja sam rekao malo pre da smo u institutu veoma jako i decidivno o tome radili i imamo izuzetnu skeptičnost da će Srbija priznati nezavisnost Kosova zato što Srbija treba da menja ustav u slučaju da to bude tako, a narod u Srbiji, svi pokazatelji, sve ankete, sva istraživanja govore da oni nisu spremni na ovo, nego na neki kompromis, u kom kompromisu niko do sada nije čuo šta znači to, i tu se slažem sa gospodinom Bogdanovićem, a i sa vama, jer ste dali jednu kvalifikaciju da nema taj kompromis, ne znamo šta on jednostavno može da donese. Ali ono što je bitno i ono što ja mislim, obzirom da gospodin Bogdanović dolazi iz jedne demokratske stranke, i mislim da i u suštini on jeste demokrata, da Srbija zna da je izgubilo Kosovo, da ako teži ka Evropskoj uniji, da bude deo Evropske unije, vrata Evropske unije da bi ušla Srbija, u tome zovu se priznavanje nezavisnosti Kosova. Za Kosovo. Ovde ćemo stati i sačekat ćemo da vidimo naravno i taj početak razgovora, pa će biti onda prilike da dodatno komentarišemo kako će i sam početak izgledati. Mnogo vam hvala. Hvala najljepše gospodine Bogdanoviću što ste bili kod nas i što ste gostovali. Hvala i vama gospodine Šeholi. Hvala vam. Ovo su teme koje slede u nastavku emisije. Šta je važno da znate o vakcinaciji adolescenata protiv COVID-19? I šta je zajedničko za motorcikle, Harley Davidson i rock'n'roll? Odgovor stiže iz Užica. A o svojoj novoj knjizi danas za Među nama govori Matti Kamberi.